Broj prijava protiv porodičnog nasilja u ovoj godini veći je nego prošle. To ne znači da ima više nasilja, već da su žrtve hrabrije i spremnije da potraže pomoć. Saglasni su predstavnici Sigurne kuće, Centra za socijalni rad i Niške policijske uprave. Prema rečima direktorke Sigurne kuće u Nišu Sonja Šćekić, broj žena i dece koje su u ovoj godini boravile u ovoj ustanovi uvećan je za 20%. Prošle godine je 50% naših korisnica se vratilo nasilniku, ove godine je taj broj manji i iznosi 37%. Podatak koji posebno treba da nas zabrine je taj što je u 90% dece, po rečima svojih majki, prisustvovalo nasilju nad svojim majkama, a u 11% slučajeva su i sama deca doživela nasilje. U policijskoj upravi Niš kažu da je zabeleženo povećanje krivičnih prijava vezanih za nasilje. Do sada je u ovoj godini podneta 371 krivična prijava kada je u pitanju nasilje u porodici, što je više nego prošle godine. Žrtve nasilja u porodici najčešće se obraćaju policiji na broj 192 ili dolaskom u službene prostorije. Onda kada je nasilje u toku, kada je aktivno nasilje, najčešće pozivaju telefonom i tada istog momenta upućujemo našu patrolu, jer nasilje u porodici je prioritet u radu policijskih službenika. Ono što je bitno, znači da se izvrši dobra procena rizika, da se osigura bezbednost i sigurnost žrtve, najčešće žene i deteta, da se pruži podrška žrtvi, a opet prema izvršiocu da se preduzme mere u skladu sa zakonom. Zato policija naravno to ne može sama, veoma je bitna multisektorska saradnja. Centar za socijalni rad takođe beleži povećanje broja prijava, pa se tako 160 osoba u prvih 6 meseci ove godine obratilo ovoj ustanovi kako bi rešili problem porodičnog nasilja. Od toga je najveći broj, nekih 67% sumnje na fizičko zlostavljanje koje se manifestuje kroz guranje, udaranje, šutiranje, a 23% je evidentirano kao psihološko nasilje koje se manifestuje kroz vređanje, omalovažavanje, ponižavanje, dok se grubo zanemarivanje i seksualno zlostavljanje javlja u daleko manjem procentu. Tribina u policijskoj upravi održana je u okviru kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. U pitanju je globalna kampanja koju obeležava 1700 organizacija u preko 100 država sveta. Kampanja počinje Međunarodnim danom borbe protiv nasilja nad ženama i završava se 10. decembra Međunarodnim danom ljudskih prava.